Fantastično otvaranje drugog dela sezone futsalera Partenona u derbiju ove runde. Pobedili ste ekipu Sasa iz Renjane rezultatom 6-2. Milan Jeftović, trener Partenona, kada pobedite prvoplasiranu ekipu na tabeli tako sigurno i ubedljivo, posle izvanredne igre tokom svih 40 minuta, morate biti zadovoljni. U čemu je tajna ovog uspeha i da li ste očekivali ovako dobru igru na startu drugog dela prvenstva? Pa prvo bih čestitao protivniku na fer i korektnoj igri. Znali smo ko nam dolazi, znači ekipa Sasa, dugogodišnji prvoligaš, nije tu za džabe gde jeste. Dali su sijaset reprezentativaca reprezentaciji. Mi smo znali ko nam dolazi i spremili smo se prema tome. A i kao što si rekao na kraju prvog dela, kad smo kompletni, možemo dosta da pružimo. I to se pokazalo ovoga puta. Otvorili ste utakmicu odlično, čini mi se prvih 20 minuta možda i najboljih u sezoni. Vođstvo od 3-0, gosti su, što je očekivano, drugo poluvreme počeli vrlo ofanzivno, išli su na sve ili ništa, nisu uspeli tome jer ste vrlo odgovorno odigrali defanzivu i na kraju slavili sa ubedljiva 4 gola razlike. Slažem se sa tobom, znači vodili smo 3-0, znali smo da će da izađu u nas u drugom poluvremenu. Dogovorili smo se da odigramo požrtvovano na odbranu kao što su oni odigrali, kao što ste vi videli, i publika kao što je videla. Nemam šta da kažem, nego samo da ih pohvalim. Osveženje i pravo povećanje Voja Stojanović, koji je postigao 2 gola, ali ne samo to, jedan vrlo bitan igrač u rotaciji. Tako je. Trebao nam igrač na toj poziciji, to je pivot. Donao nam tu širinu u igri i više rešenja, što se i pokazalo na ovakvoj utakmici, tako da nemam šta da dodam više. Publika je uživala, bilo je mnogo dobrih akcija i posebno raduje što su oni najmlađi potvrdili klasu, talenat i potvrdili hrabrost u ovako važnoj utakmici. Tako je. Ne bih ništa dodao, samo bih pozvao publiku da dođu u što većem broju, jer ovi momci to zaslužuju. Sledeće kolo, novi izazov, idete u Blac, ekipi Jastrepca. Tako je, isto. Teška ekipa, dugo godina prvoligaš, znamo što nas čeka, isto domaćinska ekipa, oni su, ja mislim, pretposlednji na tabeli, što nije realno, tako da nije uopšte laka utakmica, spremit ćemo se za tu utakmicu, pa idemo utakmicu po utakmicu. Milane, hvala i čestitke na pobedi. Hvala puno.